Pšenicom je u opštini Ranilug na vreme posejano oko 750 hektara. Usevi su u dobrom stanju i što pre treba završiti prihranu, a onda veću pažnju obratiti na listove i ukoliko se primeti rđavost, fleke ili insekti, potrebno je pravovremeno tretiranje nekim fungicidima. I ozimi usevi što se tiče pšenice Ove su, Da ne kažem u idealnim uslovima, ali u sasvim zadovoljavajućim, jer smo imali dovoljne količine padavina u toku ovog zimskog perioda i početkom proleća, što se kiš i snega tiče. Znači, i Na početku same setve bilo je dovoljno padavina da pšenica stvori dubinu korena od 4 cm i da lakše podnosi zimu, ali smo svedoci da smo imali i velike padavine snega koja je štitila od visok, niskih temperatura, znači da mraz nije mogao negativno da utiče na pšenicu nalazimo se, pšenica se sada nalazi u fazi bokorenja i ovaj, neophodno je uraditi prihranu proličnim džubrivom sa visokim prostorima procentom azota kako bi podstaklo rast pšenice. Znači, ovo je period gde koristimo džubrivo kan sa malo manjim procentom azota. Poljoprivrednici koji su koristili u reu sa većim procentom azota trebali su prihranu raditi do 15. februara kao ko, po preporici stručnjaka, tako kažu da u rea tada oslobađa najboljih najbolje svoje te materije koje će pšenica da usvoji i da, da, da nastavi dalje sa, sa rastom. U cilju postizanja boljih prinosa početkom maja sledi tretiranje useva pesticidima za suzbijanje korova i divljeg ovsa. A ako temperature budu u intenzivnom rastu, setva kukuruza u Kosovskom pomoravlju može krenuti već za desetak dana.